Još jedna akcijica, krećemo. Ima svašta nešto se nakupi. Brkati bradonjace pa bubne opne. Znaš ti ko sam ja, ko mi je tata? Da li znaš moga kuma ili brata? Znam boks, judo i karata i mnogim opasnim rečima baratam. U redu ispred pošte, neko mi se mršti, lagano reč po reč, svađa kreće pršti. Nije ni izustio šta je bilo šta, prvi sam mu rekao, znaš ti ko sam ja. Evo, nakupio sam 2 kese. Sad idem ovo da nosim djeci da razvrstaju. Da vidimo šta tu ima korisno. Često nađemo neko parče mesa pa onda to pojedemo. Djeca moje obožavaju meso, ali ne kupujemo zbog troškova. Tako da vidite, ima svašta da se nabere. Koliko? 44 minuta, ali vredi, stvarno vredi svaki minut. Uživajte ljudi.